Ajde, ajde. Gdje si? Uhoj. Da, veliki. Ima velika riba. Ajmo, beba. Nazad. Je snimaš? Mhm. Se baš dizajnerom po glavi tepe. Kaj? Se baš dizajnerom po glavi tepe. Boga mi ovim bojlama ima. Ovo je se baš napucalo. Već kad ovak ima u sisika, kad ima ono kuha da vedam. Ne, ovo je mako sam je dobro. Kako to je taj iz štap koji se sad zabacio? Ne, ovog sam zadnjega babuška, ovo je na dipsu. Na isto ne. Ne, šuma, dečki. Dipa se nutra, bojlo na... I to svaki put je oko 10-15 od dna. Podačno, da. Nije ga bojlo, da nije ga bojlo. Mini-mobile, pourquoi tu veux que je fasse ça?